Znate, mi smo imali nesreću da su do sada svi filmovi o Tesli pravljeni u pozorišnom maniru, sa premalo novaca ili tako. A u stvari te fenomenalne slike sa munjama koje se prave, ili kada on pušta toj visoke struje o sebe i onda iz njegove kose padaju iskre. To su fantastične scene, ali za to vam treba zaista viši nivo i sredstava, talentovan režiser i po mogućnosti genijalan glumac. Pa dozvolite mi da sanjam malo ja. Radije da dobiješ ono što želiš nego neku treću utešnu nagradu. Ne znam, knjiga o Tesli moja će se pojaviti ovoga sada u januaru, pa šta ja znam, mislim, da li bude nekih redakcija, bilo bi super kad bi bila i na taj način viđena. Pa šalite moje. Smijem uprašati, dobi pa Edisona. Šta? Šta bi javio Edison? Nisam mislio to, to bi bilo zaista interesantno. Predlog kakšen, Đurđa. Da vem, meni, jaz nisem. Jaz bi si želela, da bi to Tarantino režiral, no? Dobro. Ne znam, ko bi pa, Spielberg bi bio dovoljno dobar.